Poslušamo i prognozu vremena za dane koji su pred nama. Dakle, sutra će biti sunčano, a sad idemo u vladu Srbije. Premijer Aleksandar Vučić na konferenciju za štampu. Sutrašnji Vučić biće sličan današnjem, mestimično dno znatno Vučić sa kratkotrajnim intervalima Vučića. Pritisak na medije 1003 Vučića, spoljnopolitički vetrovi duvaće brzinom od 10 Vučića u sekundi. Građanima koji boluju od hroničnog Vučića preporučuje se da ipak ostanu u svojim domovima. Subjektivni osjećaj, Vučić. Ajmo mi na ono naše. Dobro veče, moje ime je Zoran Kesić. Ovo je emisija koja i pored dugih i teških pregovora nije dobila novog vlasnika. Ali nemojte da plačete, gospođo. Niko od 5000 zaposlenih koji rade na ovoj emisiji neće ostati bez posla. Prelazimo dakle na plan B. Naći ćemo novog, sposobnog srpskog menadžera. Gde ćemo naći? Pa na Megatrendu, na katedri za emisijski menadžment. Gde drugo? Menadžera koji će povećati proizvodnju scenarija emisije, pa ćemo ga možda imati čak i za izvoz. Gde da izvozimo? Pa u Boulevard Deluxe, gde drugo? I što je najvažnije, naša emisija ostaje u našem vlasništvu. Prosto mi je neprijatno koliko nam dobro ide. Dobrodošli u 24 minuta. Možda se, dame i gospodo, tokom pauze i niste toliko uželeli nas, koliko se sasvim sigurno niste uželeli našeg, pazite sada, prvog reklamnog bloka. Režija, obratite pažnju šta puštate. Pazi, Srbija gleda. Dugogodišnji napori da Srbija postane primamljiva turistička destinacija izgleda da su urodili plodom. Stranci su konačno počeli da posećuju Srbiju. Kada kažem stranci, mislim zapravo stranac. Vest da je bivši britanski premijer Tony Blair posetio Beograd odjeknula je kao bomba. Nemoguće. Nemoguće. Blair je prošle nedelje održao jednočasovno predavanje srpskim ministrima. Ulaz nam nije dozvoljen. Na parkingu zatičemo službena vozila vlade Srbije. Predavanje Tonija Blaira trajalo je oko sat vremena, posle čega su klub poslanika počeli da napuštaju ministri. Prvi, ministar pravde, Nikola Selaković. Šta nam kažete kako je bilo na predavanju? Primećujemo da je Selaković žurno napustio predavanje sa sveskom u ruci. Čudi me da sam piše beleške, bio sam ubeđen da ima svog notara. Notara. Predavanje zatim napušta prvi čovek Beograda, Siniša Mali. Gradonačelniče, hoćete da nam kažete kako je bilo na predavanju? Neko će drugi. Neko će... Pa čekajte, ovo je kao u školi. Ajde ti, Mali, šta si naučio na predavanju? Jao, nemojte mene, ceo dan sam spremao Beograd na vodi. Evo, pitajte Verbića, on je štreber. Nego nasviče, ja mogu da izađem ranije sa časa, ističe mi bus plus za 10 minuta. Ministarka građevine i saobraćaja nije bila oduševljena kada je na ulazu ugledala našu kameru. Zato je tražila da vozilo dođe ispred samih vrata. Kako je prošlo predavanje? A dobro, i u mojoj školi su posle predavanja po najlepše ove najbolje učenice dolazile neke čike u dobrim kolima. I čujte, možda ministarka ne voli kameru, ali znamo da kamera i tekako voli nju. Ministar kulture bio je raspoložen posle časa, ali detalje sa nama nije podelio. Ministre, kako je prošlo predavanje? Evo, jedini je ministar Tasovac čovek opravda očekivanja i reka ono što u ostalom i obično govori. Ništa. Iako nam ulazak u sam objekat nije bio dozvoljen, uspeli smo da saznamo da je Tony Blair ministrima i njihovim saradnicima objašnjavao strategiju političkog delovanja te odnose sa javnošću, način na koji bi trebalo da komuniciraju sa medijima. Po ponašanju ministara nakon predavanja, jasno je šta im je profesor Blair savjetovao. Medijima ni reči. Te, što su cimali čoveka čak iz Engleske? Pa mogu i Tasovac isto to da im kaže. Odnosno, ne kaže.
Predavanju nije prisustvovao Ivica Dačić, dobro, on i onako ništa ne bi ni razumeo, blera. A ni premijer Vučić nije slušao predavanje o odnosu sa medijima. Mada realno, šta on o tome i može novo da nauči? Premijerov odnos sa medijima uvek je bio besprekoran. Njemu, čak kad nešto nije jasno, on sam uzme pa pozove medije da objasni. A, ništa, reminder. Da se uozbiljimo. Šalu na stranu. Otkud uopšte Tony Blair? Ne može se baš reći ni da je osvedočeni prijatelj vas kolikog srpskog roda vaznesenog vas svukuda, niti opet da ima neku zvaničnu političku funkciju. Možda mi, gospodo, i jesmo veverice, ali sigurno nije u Beograd samo svratio na kafu. Da li je možda neko platio da dođe? Ja sam potpuno sigurna da nije, zato što je ovo zaista bio jedan razgovor uz kafu. Razgovor uz kafu se ne naplaćuju. A stvarno je došao na kafu? Pa dobro, svi znamo da Englezima kafa i nije baš njihova šoljica čaja, pa se čovjek verovatno uželeo dobre srpske, odnosno turske, da ne kažem arapske kafe. I dobro, ajde, kakvi su utisci o Blairu nakon te kafice? Dakle, moj prvi utisak je bio da je to najodmorniji čovjek kojeg sada vidim, odnosno na sve slike koje sam nekada viđala. Pa nije, gospođo ministarka, gospodin Blair ni toliko odmoran koliko ste vi navikli da vidite samo umorne, neispavane, raščupane ministre koji su primorani ljudi da ustaju u cik zore i ležu sa prvim petlovima jer ih ona i tera. Nije ni čudo da se ponekad uspavaju za sednicu, pa desi se, ajde, i da nekad uopšte i ne dođu. Ali da li si, poštovani gledoče, sumnjao da... Jedan čovjek. Sve to pedantno beleži. Najčešće su bili prisutni u procentima Vučić i Lončar, zatim Antić, Ilić Stefanović, Bogosavljević Bošković, Sertić, Ljajić, Udovički, Vulin, Verbić, Gašić, Udovičić, Joksimović, Selaković, Mihajlović, Tasovac, Vujović i Dačić. Dačić bi mogao malo češće da dolazi na sednice vlade. Bez obzira na putovanje i na sve obaveze. Pa dobro, razredni, što baš uvek morate Dačića da prozivate? Uvek svi u školi kinjete male bucmaste. Stvarno nije fair. Dok je bio ministar unutrašnji, sedeo je unutra. Sad je ministar spoljni, logično da... Te nije dobar iz engleskog, te iz biologije nije ništa znao o banani. A muzičko? A što se ističe ko solista u horu? A iz geografije što je nedavno razvalio Argentinu? I ajde, kad smo sabrali iz ostanke, šta nam je prvi čas? Ekonomija beše, jel? Niko ne govori da je kurs danas najpovoljniji za srpski dinar od početka godine, kao što su nam na glavu stavljali koliko puta dostizu istorijski maksimum. Gotovo nam je isti kurs kao pre dve godine. I verujte da bi bio isti da juče Narodna banka nije branila evro kupovinom 60 miliona evra. A, pardon, nije ekonomija, nego književnost. Srpske bajke. Nekada davno, u zemlji Srbiji, tačnije pre dve godine, kurs dinara prema evru bio je 111,18. Od tada su prohujale godine i godine, tačnije dve godine, i kurs dinara prema evru danas je isti kao i tada, 120,47. Čekaj bre. 111,18 i 120,47, pa nije baš isto. Ali šta je uopšte 9 dinara? Pa nismo Nemci, majko mu. Kad smo postali takvi materialisti i prestali da verujemo u bajke? Pomoću malo čarobnog praha i jednostavne intervencije montažera, kurs od pre dve godine i sadašnji kurs dođoše, draga deco, na isti nivo. Svi mi koji se bavimo biznisom znamo da je prvi milion najteže zaraditi. A svi oni koji se bave politikom znaju da je u prvih 1000 dana najteže vladati. To se najbolje vidi po predsjedniku Srbije, gospodinu Tomislavu Nikoliću, koji se već 1001. dana na vlasti konačno opustio, prestao da se striktno drži protokola i počeo malo čovjek i da improvizuje. Živnuo! Idealna prilika za to bilo je obeležavanje dana Narodne biblioteke Srbije.
Dok sam sedeo i slušao laureate, a posebno Vivaldija, palo mi je nešto na ovom što nisam napisao i verovatno bi trebalo češće da slušam muziku dok pišem govore. Bez ikakve veze palo su mi skraćenice dve institucije na pamet, Narodna banka Srbije i Narodna biblioteka Srbije. Obe su MBS, samo što u onoj može mnogo toga da se devalvira, a u ovoj sve dobija na vrednosti kako vreme prolazi. Ora, aplauz može. Srpske političare očigledno često inspirišu kompozitori klasične muzike. Setimo se samo Palminog oduševljenja Šopenom i Beethovenom. Ipak, Nikolić kao predsjednik svih građana Srbije ne može da se fokusira samo na jedan muzički pravac, već pokriva, tako reći, sve. Od Deep Purple-a, preko Topalka, Topalka, pa sve do Vivaldija. Šta je sledeće? Toma na Dance Areni, pije mnogo vode, škripi zubima uz Davida Geto, šta? Uostalom, ne treba da nas čudi što je Nikolić uočio ovu neobičnu podudarnost skraćenica NBS i NBS. Skraćenice su Nikolićev hobi već duži niz godina. Zli jezici čak tvrde da je skraćenim putem, takozvanom skraćenicom, i fakultet završio. Predsjedniku očigledno prija slušanje Vivaldija dok piše svoje govore, a verujemo da bi i građanima Srbije prijalo slušanje Vivaldija dok predsjednik drži svoje govore. Glasno slušanje Vivaldija. Baš da gruva Vivaldi. Ništa drugo se ne čuje sem Vivaldija. Kao što znate, dame i gospodo, naše emisije nije bilo dva meseca i u tom periodu desile su se mnoge važne stvari. Premijer je pustio prvu suzu, Mile Dragić je izbacio Mlađana Dinkića iz hotela, a vidite, ovoga nema u scenariju, ali ponekad mi tako nešto dođe bez veze, padne na pamet. Mlađan Dinkić i Mile Dragić su MD i MD. Ma da. Ali ono što je najvažnije od svega, saznali smo da nemamo razloga za brigu. Opušteno. Srbija je jedna od retkih, ako ne i jedina država, koja danas nema neprijatelja, i ima usud da se mnogi njeni prijatelji svađaju ili međusobno ratuju. Šta je bilo, Luksemburžani? Svi vas mrze, samo ne mogu da vas nađu na mapi. Šta je bilo, neutralna Švajcarskice? Tika taka, opkolila Evropska unija. Svakog časa će napadnu. Šta je bilo, Norvežani i Šveđani? Samo što ne eksplodira bure baruta oko svađe čije slovo U. Šta je bilo, ovi, kako zovu, Sanmarinčani? Prpa kad Italijan skandira ubi za kolji da Sanmarinčani ne postoji. Čujte, svi bi oni dali svoje visoke životne standardiće i svoja ona savršena društvena uređenca za ono što je najvažnije, za ono što samo mi imamo. Isključivo prijatelje u svetu, a pogotovo u komšiluku. Da, to je mala sportska provokacija, nije to. A nije to, rekonstruisali fasadu, malo se ćirilične table samo okrunile. Ipak, mnogima je ova izjava predsjednika Nikolića čudno zvučala. Budale! Ono što je predsjednik Nikolić želeo da kaže jeste da mi ni sa kim nismo u ratu. Dobro, trenutno nismo. U tom smislu mi stvarno nemamo neprijatelje. Hvala, samo trenutak. Da li je vreme za našu večerašnju analitičarku? Da, možda, ne. Dame i gospodo, draga koleginica sa RTS-a, Olivera Kovačević! Dobro večer svima. Hvala. Dobro nam došla. Dobro počeli. Olivera, čemu bi Tony Blair mogao da nauči naše ministre, a da nije engleski jezik? To neki čak i znaju. Pa vidite ovako, pošto je Tony Blair ubedio svoje javno mnjenje da u Iraku postoji oružje za masovno uništenje, dakle on može da ubedi ljude u svašta. Tako je. Mogao je da prenese našim ministrima kako da ubede nas u Srbiji da postoji, na primjer, šta Kesiću? Beograd na vodi, kopovi bez vode, kanal do Soluna sa vodom. Kupac za Železaru. Recimo, kupac za Železaru. I još mnogo toga, mada ja nisam sigurna da je njima takvo iskustvo potrebno. Da je Blair došao kod vas na kafu, šta biste ga pitali?
Da je došao kod mene, pitala bi samo može li gorča. Recimo, ono što kod nas zovu čemeruša. E, nikako ono ove reklame i miris i ukus i to, jeli? To ne. Čuli smo premijera Vučića, zaustavili smo rast dinara da bi odbranili euro. Pa dokle, Olivera, mi da budemo na braniku te evrovine? Kad su oni nas branili ikad? Ali vidi se sada, a što ne bi bili? Jesmo li mi jednostavno takvi, duševni? Je li nama dobro ide? Je li nam dobro ide? Je li nas je prosto stid koliko nam dobro ide? A kada imaš, a što da ne daš? Pa mi smo za tu Evropu i krv davali, dva rata ratovali, jel? Što da im koji dinar ne damo? Ali sad, pazite, ima i ona druga dilema, jeste, a kad ste vi kao rublju branili? Ja? Postavit će to ovi s druge strane. A je li Mlađan Dinkić u Ruskoj banci? Jesmo dali Mlađu Rusima? Jesmo. Pa malo li je? Tako je. Olivera, posao vas, autorki političkih emisija, najčešće, kao što svi znamo, stvarno med i mleko. Ali ume ponekad i da bude rizičan. Pogotovo kada je jedan čovek u gostima. Da, ali vi shvatate da time što vi komentarišete medije... Pa sad me pitate, pa čekajte, sad me pitate, nabrajate mi, kažete uradi to i to. Ja kažem šta mislim o tome, vi kažete sad to što nabrajate, vi time vršite pritisak. Prvo je neđentlmenski da vičete na mene u studiju. Izvinjam se. Znači... I? Olivera, da li vam je pomalo krivo što premijer nije vikao na vas u da možda ne, nego je tu privilegiju imala Jovana u njenoj emisiji? A sad, da možda ne, ali vidite, to ipak može da se pod nasilje na ekranu podvete, znate? Nad ženama. Pa tako je. Vikati na ženu u studiju, to baš nekako nije evropski. I nisam ja sad sigurna da je to, jeli, dobar imidž, a s druge strane ja se solidarišem sa koleginicama. Jovana je u svakom slučaju dobro prošla, nije bilo posle emisije selfija sa masnicom. Olivera, kada bi baš namerno želeli, pričam teoretski, da iznervirate premijera, šta biste ga pitali? A kako je sad to moguće? Zašto bi ga iznervirali? Pa zar ne vidite koliko je već u problemima? Jel vidite da to nije potrebno? Ja mislim da je veći fazon bi bio opustiti ga, razgaliti ga, dozvoliti mu bolja strana da se tu čuje i vidi. Pa to, ali kako? Pustiti njemu Vivaldija, Wagnera. Bolje ne Wagnera, možda bi dobio neke. Ne, nikako Wagnera. Srbija je, kako nam je otkrio, čuli smo predsjednik Nikolić, jedina zemlja na svetu koja nema neprijatelja. Olivera, kada smo postali takve, da kažem, sisice, šonje? Pa vidite, ja mogu da razumem da predsjedniku Nikoliću dosta neprijateljstava, zaista. I da njemu sad u ovim godinama potrebna uteha, ruka prijatelja, jel? Ali što bi rekla ona pesma, ima još ljudi, ima zemalja, ima još vina koje valja i 222 amandmana u Evropskom parlamentu protiv Srbije. Dakle, bit će neprijatelja. Ovo me sad podsjetilo, nije bilo u scenariju, ali dok sam slušao Vivaldija, rekli ste mu trebamo ruka prijatelja. Ja pomislim možda i lopata kolege. Sad već. Kesiću, Kesiću. Predsjednik Nikolić, evo, pomenuo smo slušajući Vivaldija, lepo uočio da Narodna biblioteka Srbije i Narodna banka Srbije imaju iste skraćenice NBS. Šta bi još predsjednik slušajući Vivaldija mogao da uoči, a što mu je u nedostatku inspiracije možda promaklo? Pa, moramo primetiti da postoji tu neka metafizika kod predsjednika Republike, da on reaguje na onostrano, na neku konekciju sa Bogom, Tarabić i proročanstva. Ezoterija. A Vivaldi? Vivaldija su zvali Riđi Pop. Vivaldi je bio sveštenik. To je ostao do kraja života. Dakle, nije to slučajno Vivaldi. E sada, mogao je u nastavku da sad počinje da radimo što od pozadi kako se čitaju te skraćenice. Znači, Srbin biblioteku neće. Ili Srbin banke nema. SBN. Da, SBN. A onda... A možda... Zamislite da se nađe u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Pa kaže, sportsko-poslovni centar. U Visokom savetu... Čekajte, Visoki savet sudstva. Visoka stručna sprema. Ode u posetu Ronaldu. RTB. Rudarsko-topionička. Radiotelevizija Beograd. Pa ja mislim da je to u nedogled su... Mogućnosti su ogromne. Uz Vivaldije. Cenzura. Šta ste, Olivera, od uvek želili da kažete na RTS-u, a nisu vam dali priliku? Možda Australija, televizija, Aleksandar? Da, to su te
fore iz ovih drugih medija, ali prvo cenzura. Ministar Tasovac je rekao kada se govori o cenzuri, nema cenzure. Ili tako bilo? Jeste. Hiljadu puta izgovorena cenzura je kao rukom odneta, ili tako? Dakle, mi govorimo cenzura i nje nema. Druga stvar. Mi na RTS-u, mi imamo udžbenik koji smo nasledili još od Onomad od 80-ih, 1001 način da izigrate cenzuru. To su generacije dopunjavale, jeli, kako koja je stizala, tako da mi sa tim nemamo problem. Vi pokušate nešto, oni kažu ne može, ti kažeš, pa hoćeš da narod izađe ovde pred RTS, opet oni ne, ja? I tako, ima sad tu različitih modela. Ali nije to kod nas najvažnija stvar. Ti se sada šališ sa izgovorom, šta si rekao? Rekao sam normalno, ko što i kažem, Aleksandar, Australija, televizija, ko što govori. E, sad vidite. Nije problem na RTS-u da sretnete direktora. Mi jedva čekamo da sretnemo direktora. Ali ajde da sretneš lektora. Ko vidi lektora, odmah beži. Ide lektorka i kaže, genitiv množine od policajaca. Policajaca. Vatrogasaca. A zašto? Mi smo renovirana kuća. Mi moramo da poštujemo ono što je društvo srpski jezik reklo. Tako je piše u rečniku. Dok oni ne promene, mi ne možemo drugačije. Jel' tako? I sad, ja tebe pitam, ti si sa B92, i sad lepo kažem, Evropa je... Šta? Kontinent. Pa nije, nego kontinent. Lična karta je... Pa dokument. Pa nije, dokument. Baba ti je ostavila šta? Testament. Testament. U stanu te greje šta? Radijator je. E nije, radijator. Kesiću, misliš da je to lako? Pa ni nama nije lako. Naučit ću Olivera, pa javljam. A posle svake emisije... Nama nije problem da zove urednik. Ističe nam vreme, da, možda, da. Idemo na naših pet brzih, da, možda, ne, pitanja koja, kao što ste navikli, postavljamo uvek kada je Olivera Kovačević u gostima. Tako je. Da li ćete se ponovo slikati za Playboy? Ne, ali mogu slikati ovog Playboya. Ne mislite li da niste previše neoštri prema gostima koji nisu odbili da ne dođu u vašu emisiju? Da. Da. Hoće li nam sledeće godine biti bolje? Ne. Hoće li nam, ajde, za dve godine biti bolje? Ne. Hoće li nam za pet godina biti bolje? Možda. Shvatit ću ovo kao da. Da, ali vidite, nije fair i nije fora, Kesiću, da ti postaviš pitanja ljudima i da oni odgovaraju ne, ne. Fora je da postaviš pitanje tako da ti uvek kažu da. Pa kako ću? Pa evo ovako, na primjer. Da li si ti, Kesiću, srećan što ti je Grk vlasnik televizije? Da. Da. Da li si odahnuo kada ti je krenula nova sezona? Svakako da. Da, je. Da li si slušao Vivaldija kada si mene pozvao u emisiju? Da. Da, jel? I da li je tačno da je najbolje u ovoj emisiji biti domaćina, ne gost, jel? Da. Pa da, najbolje biti Zoran Kesić. Ne, Olivera Kovačević. U emisije gledat ćete u Zaječaru, možete da mitingujete, ali u svoje četiri livade. Zrenjaninske naprednjakinje uvežbale plesnu tačku. Umetnički direktor festa Jugoslav Pantelić uživo u našem studiju, ali pre toga. Dok sam sedeo i vodio emisiju i slušao Vivaldija, palo mi je nešto na pamet što nema u scenariju. I verovatno bi trebalo češće da slušam muziku dok pišem scenariju. Bez ikakve veze, pale su mi skraćenice na pamet dva reklamna bloka. Ekonomsko-propagandni program i ekonomsko-propagandni program. Obe su EPP. Samo što je onaj prvi već bio, a ovaj drugi će sada bidne. Pazi, Srbija gleda. Učestali protesti protiv vlasti u Zaječaru konačno su doveli do promena u ovom gradu. Odlukom gradske skupštine, masovni protesti u centru grada biće zabranjeni. Na centralnom gradskom trgu u Zaječaru više neće biti političkih okupljanja. Od tada će svi oni koji imaju nameru da protestuju ili nešto slave, odlukom većine odbornika to moći da rade na tačno tri propisana mesta. Na trgu Nikole Pašića, ukoliko je protest manji, jer trg može da primi svega nekoliko stotina ljudi.
Međutim, ukoliko ih bude bilo više, svi oni će po novoj skupštinskoj odluci morati da dođu ovde na nekadašnji hipodrom ili nekoliko stotina metara niže na Zaječarsko vašarište i to nije sve. Za svoje okupljanje moraće i da plate. Lokalna vlast u Zaječaru se lepo dosjetila one stare srpske izreke. Ako ne možeš da ih pobediš, naplati im. Treba naglasiti i da je prva predviđena lokacija za miting je tik uz policijsku stanicu, što će i doprineti bezbednosti učesnika protesta, a i smanjiti, brate, troškove benzina, transporta i prevoza uhapšenih. Nakon Zaječarske gitarijade, ovaj grad dobija, dakle, još jednu prepoznatljivu priredbu koja će postati pravi mamac za turiste i strastvene posetioce lokalnih protesta širom sveta, Zaječarsku mitingijadu. Uvođenje takse na demonstriranje motiv je više protestantima da se okupe u što većem broju, jer će prosto po čoveku manje da plate. E sad, dragi protestanti, ukoliko vam se ne sviđa ova odluka da morate da mitingujete daleko od centra, imate sva prava da na livadi organizujete jednu lepu zaječarsku mitingijadu protiv ove odluke. Ima li šta lepše i oku draže od ženske plesne grupe? Ima. Dobro sinhronizovana ženska plesna grupa. Članice Srpske napredne stranke iz Zrenjanina igrale su u dvorištu opštine Zrenjanin u sklopu akcije borbe protiv nasilja nad ženama. Dobro. Možda nisu baš najbolje usklađene. Dobro, svi znamo koliko naprednjaci muku muče da nađu eksperte u svim oblastima, pa tako i u sferi show dance-a. Ali za plemenite motive njihove igre skidamo kapu. Protiv nasilja nad ženama moramo se boriti svim sredstvima, pa i ovim. Svima nam se ponekad desilo da poslodavac želi da nam zakine pravo na pauzu tokom radnog vremena. Većina nas se pomiri sa tim u strahu da će ostati bez posla. Međutim, samo najhrabriji umeju da pokažu zube, izbore se za svoja prava, lupe šakom o sto. Evo kako je jedan odbornik u Skupštini Valjeva osvojio zasluženu pauzu. Neću da se povučem dok ne date pauzu od 10 minuta, inače ću da prekinem Skupštinu. Jel, vi meni uskraćujete ustavno pravo, nemojte džabe isključivati. Molim vas, da se isključi prenos. Ko vama daje to pravo? Ja sebi dajem pravo. Ko vama daje to pravo? Ja sebi. Neću, više daću pauzu. Molim vas, dajem pauzu na osnovu člana 105. Dobro. Ko ti daje to pravo? Molim vas, pauza od pola sata. Tražio je 10 minuta, milom mu nisu dali, ali nasiljem nad stolom predsedavajućeg i daljinskim utišivačem mikrofona izborio se za ono što je tražio. Inače, nasilje rađa nasilje, ali u Valjevu nasilje rađa pauzu. I to od pola sata. '43. Beogradski filmski festival Fest otvoren je u petak uveče u Sava centru. Do 8. marta svi ćemo imati priliku da budemo u sazvežđu pobednika. Svi su bili tu, veličanstveni. Oni što stvaraju slaveći lepotu, veruju u čuda i lete do zvezda. Javi sanjaju i nose magiju. Svi su tu. Fest 2015. Tu smo. U sazvešću pobednika. Zašto je ovo novi početak za fest? I možemo li se nadati toliko puta pominjanom vraćanju starog sjaja, bit ću slobodan da kažem, omiljenom festivalu Beograđana, reći će nam novi umetnički direktor festa, moj dragi kolega Jugoslav Pantelić. Jugoslave, puno novina na festu.
novi selektor. Novina ili puno novina na festu, ali ne one novine za sedenje, to je na stadionu. Da. Novi selektor Mladen Đorđević, novi umetnički direktor Jugoslav Pantelić. Od ove godine fest ima takmičarski karakter. Šta je od ove tri novine najvažnije za fest? Mislim, naravno da znam da je to novi umetnički direktor, ali budi skroman, na televiziji smo. Da, pa svakako da jeste takmičarski koncept, on može samo da doprinese široj afirmaciji festivala i boljoj posećenosti, a ukoliko bi sam bio reditelj i ako bi tvoj film bio nagrađen u Beogradu, to bi automatski značilo i da će neki moje kolege iz inostranstva se lakše opredeliti da se pozabave tvojim filmom i potencijalno ga plasiraju na svoj festival. Tako da jedno vuče drugo, a takmičarski koncept je neophodna stvar u 21. veku. Revijalni festivali su nešto što je lepo i divno, ali nema neki uticaj. Fraza stari sjaj je nešto što neminovno prati fest i ta nostalgična podsjećanja na nekadašnje dolaske Sofije Loren, Jacka Nicholsona, Orsona Velsa, pa i ovih diva koje smo se podsjetili u traileru. Lično ne bih imao ništa protiv da fest dobije i novi sjaj, samo neka sija. Kako ćete ga uglancati? Već smo ga uglancali, ja barem mislim. Znaš kako, sve zavisi šta je ono što očekuješ od festivala. Postoje ljudi koji isključivo i samo gledaju filmove, postoje oni koji su malo zahtevniji, pretpostavljam si takav i ti, jer si me to pitao, i koji zahtevaju sve ono što podrazumeva jedan veliki međunarodni filmski festival. Fest ove godine sve te aspekte ima. Ja ne volim sada, dok smo još praktično tek u trećem danu festivala, da sumiram rezultate, ali nakon 8. marta, kada se spuste zavese 43. festa, onda ćemo moći da govorimo o tome. Ovako bi sve izgledalo kao neko hvalisanje, što bih izbegao. Dobro. Da li država može finansijski da pomogne u dovođenju možda hollywoodskih zvezda na fest? Ili ako ne država, onda Arapi? Zašto, recimo, ne uzeti kredit za Bruce Willisa? Ajde da pričamo konkretno. Pa ne bih imao ništa protiv toga. Da? Ne bih imao. Možda baš ne bih zvao Brusa Willisa, ali bih uzeo kredit i pozvao bih nekoga. Glavna nagrada festa je Beogradski pobednik, odnosno u internacionalnoj verziji Viktor. Viktorov Belgrade. Viktor. To je velika čast za našeg scenaristu Viktora Markovića. Molim vas, aplauz. Ali, Jugoslave, ko se toga setio? Toga se setio Ivan Meštrović, dakle, možda je očekivan odgovor. Dakle, gospodin Meštrović je zaveštao upravo to da ukoliko pobednik sa Kalemegdana u vidu statuete bude nekada postao nagrada, što se evo desilo, da će njegovo internacionalno ime biti Viktor, i mi to nismo znali i malo smo se iznenadili, ali svi izuzetno pozitivno reaguju na to. Zapravo, pobednik jeste Viktor. Winner bi bilo nešto drugo. Tako da, hvala autoru. Kada bi se, teoretski govorim naravno, tukli Viktor i Oskar, ko bi pobedio? Pa znaš kako, Viktor ima mač, je li tako? Ima onu pticu. Kada bi se tukli Viktor i Srebrni medved? Aha, pa sve zavisi. Srebrni bi pao, ali ovaj zlatni tu bi bila... Ti govoriš kroz metaforu, zar ne? Ovo je treći dan festivala, moraš konkretno. Sigurno bi naš Viktor dobio zlatnu palmu u fajtu. Definitivno. Palma, to je drvo, biljka, ne možda se pomera. A sa lavom, to bi već bilo diskutabilno. Nedavno si izjavio da program festivala nije ulizivački, citiram, i da ste se svesno odrekli pojedinih naslova za koje ste znali da bi napunili dvorane. E sad, zašto nije ulizivački ako znamo, a znamo da je ulizivanje u Srbiji danas veoma popularan i profitabilan sport? Pa ne samo u Srbiji, ulizivanje je inače profitabilan sport. Pa ja mislim da festival jednostavno treba da prikazuje, afirmiše filmove koji su kvalitetni. Filmove na koje sam ja udirao, a ti sada ih pomenuo, citirajući to što sam rekao, su neki koji ipak ne prevazilaze tu granicu odličnog filma. Cilj je da na festu imamo odlične filmove, mnogi od njih pomeraju granice, ja znam da to sada možda zvuči kao neka fraza, ali zaista je tako, i ništa to nije tek slučajno tu. Iza svakog filma i svake programske celine stoji ozbiljan rad i ozbiljno razmatranje zbog čega, da li i kako.
Dakle, mnogi od filmova koje smo selektovali negde u septembru kasnije jesu nominovani za nagradu Oscar, neki su i podobijali Oscare i sve je to divno, ali mi bi te filmove želeli, imali oni te nagrade ili ne, a samo zbog toga što ih imaju, sad ne aludiram samo na Oscare, neka priznanja, to nije garant da je film odličan, genijalan, dobar i da treba da zauzme nekog mesto, nekog ko ima te kvalitete. Nije vezano za fest, ali pre par dana je objavljena lepa vest, bar meni, da ćemo Harrisona Forda videti u nastavku Blade Runnera. Sigourney Weaver ponovo će biti Ellen Ripley u Alienu. Schwarzenegger je već snimio još jednog Terminatora. Jugoslave, 9. mart se bliži. Koliko je Vuk Drašković spreman da ponovi svoju rolu na balkonu? Uf! Pa možda ga previdim u nekom prapočetku, ono, Batman Begin ili kako to već ide. U nekom Aoristu svakako. Pa da. Dobro. Postoje ljudi čije mišljenje o nekom filmu često presudno utiče na moju odluku hoću li uopšte gledati taj film. Ako gospodin Milan Vlajčić nije tu, odmah pozivam tebe. Evo šta me zanima iz programa Festa. Čovek ptica. Dobro. Priča o čoveku koga su svi upamtili po ulozi kojom se danas nikako ne diči, i koju bi najradije ako može izbrisao iz kolektivnog sećanja i koji pokušava da sad bude priznat kao potpuno drugačiji karakter. Ipak njegova mračna prošlost mu uvek leprša za vratom. O kome je tačno taj film? O mnogima koje poznajem ili koje ne poznajem, a znam za njih, ma kojim god poslom da se bave. Dakle, puno je ljudi, pogotovo u tome snafu o kome govori Njeri tu u filmu Birdman, koji u svojoj karijeri imaju neke stranice koje bi najrađe da izbrišu gumicom, ali to je nemoguće, to krilato čudovište često ume da probudi, da. Ti vratno misliš na neke političare, ja bih zaista rekao kada bi mi neko pao na pamet, ali pre mi padaju glumci. Ne mislim na političare, nikada. Turista. Da li je to film o poseti Tonija Blaira Srbiji? Ne, definitivno ne. To je film o tome da li smo sami i onda kada mislimo da neko nama pripada i mi pripadamo njemu. Odličan film koji zaista ne bi smeo da se propusti. Film Azija Argento Neshvaćena. Da li je to film o Maji Gojković? Ne znam, možda, ali je pre svega film o devojčici koja raste u porodici roditelja koji su izuzetno poznati. Sumnjam da je u scenariju svoje prste umešala i glavna glumica Charlotte Gainsbourg, inače film kao rediteljka potpisao Azija Argento, takođe dete iz poznate porodice. Teorija svega, e, to je film o Vulinu. Moguće. Moguće, ne znam. Ne poznajem čoveka, ali moguće. I konačno, ruski film Budala, Durak. Da li je to film o meni? Pa, znaš kako, ako bi bio to film o tebi, ti bi onda bio veliki heroj, s obzirom da Juri Bikov, ruski reditelj koji režirao ovaj film, koji najtoplije preporučao, on se takmiči za nagradu Beogradski pobednik, je priča o tome do čega sve može da dovede korumpirana vlast i koliko neodgovornost onih koje su ljudi birali može da dovede u pitanje i sam opstanak tih potencijalnih glasača. Ali izuzetno ozbiljan film. To sam već gledao. Nisi, ovo ne. A ovo ne, dobro. Dami gospodo, pravi ljudi ponekad dolaze na prava mesta. Jugoslav Pantelić, umetnički direktor Festa. Hvala ti. Dami gospodo, bilo je ovo sve za večeras. Podsjetit ću vas da je naša emisija jedina emisija na svetu čiji je reprizni termin bolji od premijernog. Ponedeljak u 21, prime time. I čija repriza je za minut duža od premijere, vidjet ćete i zašto. I da, pazite, Srbija gleda s kim pijete kafu. Što neko da ubode želju posle. Vidimo se.